Jelena Đorđević-Popović, novinarka Radio televizije Srbije koja radi program za dijasporu. Gošća je danas na N1, 3 tačke. Pričali smo o onome što radiš, što je tvoj matični posao. Međutim, svestranost te od uvek krasila, što su prepoznale tvoje kolege, te si ti za ove godine u novogodišnjem programu čak dobila jedan neuobičajeni prostor da pokažeš još neke svoje talente. Od detinjstva su svi mislili da ćeš biti glumica. Nisi postala glumica, ali koristiš svaku priliku da imitiraš i da radiš neke srodne stvari. Pa jeste. Evo ovako, 2012. mislim koleginica Tamara Drezgić, evo svaki put joj se zahvalim, me je bukvalno naterali, ti to možeš i ajde. Onda smo mi spremili te imitacije, ali ja sam rekla, ok, spremamo paralelno 2 emisije. Ako obezbedimo gostovanje Biljane Ristić, koja je za mene neprevaziđena, dakle, i ona čuje to i blagoslovi, onda idemo u program. Ako ne, radimo nešto drugo. I ja sam tada velika stvar, stvarno dobila odobrenje od Goce Tržan, recimo, pa onda iz Vorinke Milošević. Dosta je vesela. Iz Vorinka. I sva ovako likovna. Od Severine i od Usnije Redžepove, tako da sam te 4 imitacije uradila. To moraju da se traže odobrenja? Da. I od nekih nisam dobila, ali dobro, ovo što jesam i tu smo se onako potrudili. Čaša iz tvoje ruke, možda je melem za moje muke. On je sedeo za ovim stolom, a ja ga kući čekala s bolom. I sad me shvati, bar mi smo žene, što si njemu sipaj za mene. Konobarice, donesi krčag istine, od tvojih nogu gažene. Nek se sve tajne otkriju, svi na moj račun nek popiju, nek se i suze proliju. Praštam se. Hej, svi na nogi, zaigrajmo staru lajnu opša i jaraša. Hej, svi na nogi, zaigrajmo staru lajnu opša i jaraša. Hej, ruke širi nek se zna. Hej, kad se igra stara lajna, skoči sad opšaša i jaraša. Ohoho, poleti kolo pleti, skoči sad opšaša i jaraša. Ohoho, poleti kolo pleti. O, mili moj, onda si rekao da me voliš. Ja sam te gledala pogledom neoštrim. Kako je ovaj od, ali to te nije sprečilo da me jako strasno poljubiš. I meni dođe, hvala Bogu, da i ja tebe poljubim. A ti si bio moj princ, kad sam bila mala, tebe lako volje, tebi sebe sam dala. Da me čuvaš, da me maziš, da me paziš, da me ljubiš, da me ljubomorno gledaš, da me nikad nikom ne daš. Mili moj, sad bi se s tobom malo ljubila i ispod tvog ramena učulila. Hoću jednu pesmu nišlijsku, pevajte mi pesmu bavu. Hoću jednu pesmu nišlijsku, pevajte mi pesmu bavu. Pa da bude lubovanje, da nas čuje celo Vranje. Pa da bude ludovanje, da se čudi celo Vranje.